Ovako je sve počelo, ovako je šin. Idu. Nokauta. Upaću odmah. Ti si sudac, Lave. Moram se rasprijemiti. To liko je. No, ovdje još jednom smo mi, ne znam ko je navio, imao ovdje je bila Mečija. Djeci je rukavica. Evo, ako ti dobro pokriješ, ba neki goli rukava štažba kad te ne more pogoditi. Joj, sad Rambo nisi. Čak i golim rukama, znaš, nemaš šta vezama, sam ti za usnje. Stvar si tolike ruke. Nema nogama. Ti kapu, ne boli. Sad će kapa ima da frci. Znači ne nogama. Sam ruka pa je boks ili kickboks? Kickboks. Evo, Alki. Enki je... Ja sam ga provedam rukavicu, znam, tu izvani. Odmah, ga pižota na suda. Čekaj, zaviješ i ali, suda. Lijek to da malo ti šnire, baš. Mačko, evo, kako je. Jo, ti čuo kad ukne. To su ta lica bez šljiva. Mačko, ajde, evo da sudja prikini meć odmah na početku. To su lica bez šljiva, kasnije ćemo vidjeti lica sa šljivama. A ne mora, nećete moći potrefiti ja drugo. Togo ćete se umoriti, a neće niko ni pogoditi. Ne mora pušiti se, baviti. Jest. Mačko, ajde, evo sudja prikini meć. Ali viš, jesi visoči i ti, Alki, malo, jesi? Šta sam? O, čuje, jeste narasli. Sam ti dio rukavicu za vam. To. Sudija ti ulijeći, sudija ti ulijećeš, da znaš. Se vam ulijepa. Gađe. Aha. Neka, sam, ovo je to otvoreno, bo pa u stomak, slobodno ga založi u stomak, samo more, ne možeš ga ni pogoditi ba. Ne mogu stomak, ja Pa probaj u glavu, eto, probaj ga pravo pogoditi, ne možeš ga pogoditi ba. 10 puta ćeš pokušat, niješ ga jednom pogoditi. Slobodno, vidiš da ne more. Ne more ba, nije to tako lako pogoditi ba kako vi mislite. To. Ovo je bilo pomozgu, sačekaj. Odmorite se, Moj ti kad, znaš, kad se baš zakuhlja ono, kad vidiš da, onda nek se nauči odmara. Nek se sam bježe, znaš, ako se umorio, nek malo eskivira. Ne, bravo, ti će umro da udara. Ja lagi zaziva. Ne mora da udar ga krene. Sad, frek, gotovo. Neka, nemoj. Amore, pusti, ja ću tebi reći, kad ja ti krajem onda rastavljam. Nek se uči, naš, ne moraš ti on se malo umorio prekinu, nek se uči kako se odmrti. Čovjek te mlati ti, ne možeš disati, nauči se kako se izvući, sagni se, ufat se, zagrli ga za njega, glavu pokri, pobjegni. Moraš, znaš, nek uči. Pa dobro, kako moraš, je. Tu. Ti ulijećeš samo ako se pošao pobit pravo, znaš, ako pošao lupat, ono, bez veze iši. Tu. Znaš kako čak ide, ovako? Moraš od zatvorenom šoku, sa strane, primakneš se fino, ba, ne moraš ti. Tu, primakni se još, ne moraš ti. Još se moraš primaći da bi ti čak i udaru. Ne moraš ti tu, daleko za tebe. Vidi. Još se moraš primaći. Sad trzneš jednom, ali pritrči mu da bi ga stigu. Tu, stigni ga. Tu, sad. Pomoraš, boli. Vidiš kako on udara. Nek. Dobro. Pao, neka. Vidiš kako on udara. Slobodno kad ti okrene, slobodno ga kucni, ne moraš mu ništa, bolan. Ne moraš mu ništa, moj, jare. Znaš šta bi ja vama više preporučio? I više se Hrvat treba. Ajde imate bokserski, a imate pravo i u bordi. Kako Ono hrvački. Znači boksa, bok priletiš, opsaj ga od zemlji, vamo do...
Da imate i to dozvolj. Znači, slobodno sad Ovo sve pretesi, ako neko udar, ne... Ma nije, pa kako sta, vidi, za niko ništa. Slobodno prileti ako misliš da ga moraš oboriti, čepa ga, opca ga, od zemlje i gotovo. Jer tu je efikasnije, znaš, ti ovako moraš potrefiti, ne moraš, treba 100 puta udar. Eto ga, sad ga, izbijemo noge, izbijemo nogu, to, pada, dobar, to, svaka čast, ovo je dobro bilo. Kontaš, imaš lika, moraš ga eliminisati, ti probaš da 3 put štocom, ne možeš ga povući, možeš čepa ga, opca ga, od zemlje, onda ga gazi ko koši, jeboga ti. Ovo sviđa na migu jebo. To se nabacuje. Pasi ti jezik ona, vidim on grize da ga neće. A on ne volja ti jezik, morate kucniti pa si gotovo. Tu, eto, vidi prve noge jeba, očistiš ga, sad, sad, ajmo, ubori ga Olki, ajmo, Olki. Dobar, opet je on tebe. Enki, aj proba, aj sad on tebe napada. Aj proba ti njega napada šokom, zaleti se na njega i obori ga. Znači, ako mogneš ga udarat, pogodi, ako ne mogneš, obori ga. Znači, ali ideš akcija da ga slistiš. Jes, čovjek pred tobom ti moraš ga riješiti. Pred tobom moraš, ili ga išaketa, ili ga obori. Nek malo da. Ništa, nek malo da. Jer onaj, imaš čovjeka pred tobom, ti trebaš zbiješ sa njim. Prvo što ćeš ideš možda nogom, što je daleko, prva noga. Prvo ćeš ga malo... Da nam priskoči u nog izbaci. Prvo ćeš ga malo možda nogom, maš, ako more, ne more. Onda ideš šakama. I već kad si prišao blizu, već niješ ti u tu šakama, niješ prosto. U nogu, u barat. To mora pas, ali nema ostati, ne smije ostati. Jer ne isplati se da ostane. Gdje sam vele? Nemo na uzi. Ti kad napadaš čovjeka mora biti donji, nema ostati na nogama. Ne sam desiti, molim, stvari, molim. Ne smije ostati na nogama, ba. Kad radiš akciju mora biti donji. Tu, bori ga, sad ga obori, Alki. Izbijemo noge, bola. Dobar. Svi od opet Enki, opet, onaj. Evo, znaš šta tebe? Ti ne znaš da mu... Kad se ščepaš sa njim gore. Gledaj kako da vidiš s leđa, udarvat po nogama, brgom. Ne, šta si ti došao, ti ufetiš ga zavrati, ovako staniš. Šta ti sad moraš cilo, ono? Zavuci nogu iza leđa, ovo izbija ga, udaraj ga. Lijevo, desno. Reka. Ne, Amele, na prevaru si ga ufati, ajde, Amele. Aj fino, pusti ga fino da se s tobom pohrve. Ajde Enki, dahni malo pa se sa njim pohrve fino. Slomno, mora, znaš kako je žila. Znaš kako je žila? Nije ništa to nije, neće, ne moram tebe pojesti. Jesi učio? Eto, sad probao na njim ako moraš. Ma ništa, samo. Ma neću. Tu. Sad nemoj navak. Tu. Nek malo dahni, Amele, pa se sa njim pohrvi. Znaš, Amele? Evo boksa, ile. Tu. Dobro, moramo malo jači, znaš, ali nije to ništa. Ja mi se Hrvatska malo. Sad ti se sa njim pohrvati. Sam dahni malo fino, uzmi mazla vaza, slobodno. Moramo, znaš kako, žilav je pravo, mislim, ja ću i stis, nožniji ti. Ti teglo, ima to li kakvi? Ništa radi, samo radiš. ništa sjediš, pa vas znam. Da se Bog da malo onaj ufatiš. Pa evo sad ću s debom nesam. Probaj, što je to nož da tu ne iskoristiš. Vidiš sad kako ćeš to deblja, kakva će grdosa. Ma zato vidio već, već sala, evo vidi. I gdje si visoko? Ja ću kako aj čak i... Visoko, Genci, sad sam visoko. Aha, hoću ono. Ma nije visokom čovjek, što tam svi smo tam bili. Dobro, visoko, miram. Ti dan smo pomerdane danas. Jesam? Što je dođeš na vrata? Evo! Sam nije htio, sam se javio se. Rođen ovaj bio. Jes, peći. Evo čak i pit hoće. Nek su oni. Hajde ti s ovim se jednom ufati, sam se jedan pajse. Hajde, sam polako, nemoj najte. Čujetu. Tu. Sad, čvrsto Enki, ti. Enki, ne smijete oboriti Enki. Što izdržiš, to je tvoj uspjeh, eto. On je jači, on tebe treba da obori, ti treba samo da se braniš. To Enki, ne daj se Enki. Začkaj, pusto! Reka, sam nek radi. Znaš kak Enki policajca namlati, gledaj sad kako Enki... Ne mogu, samo ti Enki, pusti ti njega. Zna Enki šta radi. Enki, ne smije to oboriti. Enki, ne smije to oboriti, Dobar, super. Dobre, super.
Svi da se ne da mali, dobar je. Dobar malo mora. Treniram, A ja, što ćeš. Kakav bi ja tek bio. Jedna porka, alma, breze. To, dobro si. Svi kako je onaj. Mene je oborio sad. Ona žila. Sigurno. Ajde Amare, ajde, pa kod tetka se navlačiš. Tetka odmrsio, ne mogu staviti Pa ruku. što, kako nemaš nikao sad? Nikako ti je. Isko, daj mu na godinu. Ovo nisu iste rukavice. A nisu, valjda ne znam, ja skoro negdje dobio nekog djeteta. Nije, jebi. I tako znači ono ide tu sve, ha, super. Ne daj se le. On ti je u sudskoj policiji, kad napraviš pezariju i kad trebaš zatvor, on dolazi po tebi. Znači sutra ono nećeš reći, Hasku, vićeš dole, vićeš ti njega, on će dole tvojom Iranu, Hasku, non stop dolaziti. Biće zatvora. Vojno kopano zatvora. Jo. Nedavno govi voda. Tu Marčinu. Nek se obaraju malo. Neka, oni boksaju, naš nije onaj ravnopravno. A, poluga dobri, ništa smo čuli. Ovo aikido, sve je to aikido vas. Da, jedan. Sve je to vas aikido. A neću ti je. Kasnije ćemo, imaj oni, kasnije ćemo, morate. Znaš kako ima nogom kad ovdje ufatiš? Znači nogom ufatiš nogu, uvučeš ga dole, padne, onda nogu ovako staviš i ovom. Super. Ima 12, 13 povuka. A šta ti trebaš, šta ti ja preporučujem, to je sve dobro, ali to stvarno tehnički ti moraš majstor biti. Ni majstori to ne mogu izvaditi u situacijama, realno, znaš. A ne bi to tako. A nije, pa znam da ne budi, ali ti šta trebaš, tvoje su kile, tvoje da ga ščepaš, ponavljam, izbiješ noge da tresneš do lica. To ti trebaš, na to se fura, znači gledaj da ga ščepaš. I onda, obore, to je dobro, sve to je tehnika, sve to je super, ali ti što to izvodi u realnu situaciju. A nema ti situacija. Nema, ko će se, prosta milici, vola staći. Ne zoveš ga, hajde dođi. Tu i tu čeka na suđem auto, otiš vlak. Pa, ko će se prosta, stvarno uraži. Ima oni po zlatu što bude, ima nedavno ono, ti 2-3 godine puci za automat. To je druga priča. Nedavno suđenje mi da. Aha. Ne, to je druga priča, ali ti kao većin slučajeva nećeš imat posla. Ali ako imaš, bitno da ga ščepaš, jer ti si, znaš. Ščepa ga i da ga tresniš. Šta ti on kaže, je. Ma ja, dobro što ti tek krenu. Kaže, čekaj u auto. I to ti opet ideš, ne. Ode ba ljudi, ode, to ba malo akcije, ba, vamo hoćemo krvi. Gleda Đoleta kako čeka vamo, ba. Đorđe čeka pobjednika. I nešto bi upatili tu. Hrvanje, samo hrvanje vama treba, vama ne treba tu. Ovo je dobro, ali ovo se fula. Ja, pinđe šljiva. A Marčinova. Ode Marčinova, lade, da, jednog ga bar zakači. Ne želim. Gledaj pobjedničkog pijesa, Tvoja kategorija pinđe, da ti će trukavice. Pinđo, smiti ga, poda se. Zaleti mu se, njemu zaleti mu se, poda se ga dole. A znači, skoro da te se bojo, jer ali do prošlog godina ti izlegaš u to. Dobre, usna ti je pukla, eto sad te malo udari već. Nema, gotovo je sad, dobro, nema. Malo se sad zaletilo, nije više. Piš odjedno. Ali tam. Biš. Jel usna pukla? Ma jes, malo. Da. Nije naš veliki, on visoki, on ne možeš ti da kuša. Dobar se, borben si, to je najbitnije. Koga? Vidim šta mu radio. Gdje, daj Đole, trebaš s ovim jedan lije. Moraš ovoga malo, ali Hrvatce, znaš, to je malo bolje. Čekaj, ja mu se hrva. To je malo bolje. Čekaj, ja mu se hrva bez... Ajde neki, ošto vi, možeš Đole. Koga hrva? Đoletom, aha, po Hrvat samo. Znači, padne na zemlju i tu je tu. Tu, super. Ma ništa. Neće, pa ne daj se da topca, ne mora topcat. On mora imati 200 kila, te digne pa topca o zemlju. Ništa, tu, hajde. Polako, samo se čompati i gotovo. Tu je samo bitno da što duže ostaneš onaj enki. Jer svi su oni jači od tebe. Tu je bitno samo da što duže zadržiš se na nogama. Ne, stop, dobre. Slušaj, ne možeš ti njega, on je jači od tebe. Pa ne možeš ti njega napada da ga obojiš. Nemo mi tempo, ono nešto. A ne, eto. Samo varanje. Tu. Ti treba samo da se braniš, Enki.
Ne, čakao, ne, labila mi je nekakav čaki. Evo vidiš. Evo, tu, dobar, labila mi je čaki, ne vlada on svojih tijela, on je visok, ali nekakav, nema, on mora malo mišićima poratno, mišićima masi. Dobar si, vođule, jak, i rudar jarane. Rudar je ono. Tu, Đorđe. Ali jak ste, svi ste zdravi, mladi, balani, a nikad nećete biti jači. Ovo je sad 30 nejači. 30, pa lijebija kad si znaš ništa ne radiš. Kad ništa ne radiš, da sam sportista i sad 30, a valjala. Lave, gdje nam je kesa? Moramo kesu tu da stavimo da ne truhne. To, neka, ajde, opsajte vi jedno drugo. Gdje je sa Na stranu ga gulim. Kako? Koja pologa? Pa nije me to, boborio me na pitanje jebute to. Željko. Ja. A gdje je Salko, ti, šta ti muljaš? Ja muljam sve. Ja, neki ga. Puće pička, ja. Znaš ti oni Ovo je zuba, kako sam ga zuba. Mogu kući. Hajde sad Mogu kući. Daj ti da vidim. Ništa, postali ste tetke, nema ništa. Ajde onaj, gdje kesu mu, gdje isko, da, Boga ti u kesu nam tu ostavi. Ajde pologa ti. Ma ne morat. Sniman. Ne znam kako ti, mislim, mene stvarno boli. Boli ti Bog, majku ti jebo. Pička ti. Nemoj ja. Neću, polako, svaki korak vidio si.